Evo moje drage drugarice, džedajke su bile tu i hoće da pozdrave nekog. A ja vam se pozdravim moju slavnicu, tj. Njenu slavnicu, njenu sestricu. Ja ću pozdravim na moju mamu i tatu i batu i seku i deku i baku i me gleda, nemoj da... Ne, nego se da bliže bude. Nemoj! Ne. Ja hoću pozdravim, čekajte, Anju Vuković, ona mi baš nedostaje, baš ovako. S njom si isto snimala, baš to znam. Pa mi daj čast, daj čast što si sa mnom ovo, u klipu, daj ti. Čast, daj ti. Imaš čast, imaš čast, daj. Bravo. I ali, da ti ono, turbo džedanka, brale. Turbo džedanka. Ono, i hvala vam na ovom, kaže ovoj, nesetnici ljubavi i pažnji. Pozdravljamo sve ljude koji su ljudi, a one koji nisu ljudi, da postane ljudi i da budu pošteni i da... A demoni da ne budu demoni. Da. Samo pozdravljamo sve dobre ljude koji su dobri i koji ostaju... Koji imaju dušu. Koji imaju dušu. Navijajte za sreću. Živjelo dobro! Zemo. Neka sreća bude i ljubav neka pobedi. Neka ljubav pobedi. Na kraju, brale. Džedaj se vraća.